sve razgovore sa vama i pre utakmice i posle utakmice čuvamo i to će biti jedna predivna priča koja je danas završena, ja bih rekao, u svom prvom delu. Onaj drugi deo je kad grane proleće. Tako treba da shvatimo to da smo ovog momenta na pola puta. Treba raditi stegnuto, treba se organizovati još stegnutije nego do sada da bismo tamo negde juna meseca možda imali istu ovakvu priču. Za sada je dovoljno to da Radnički pokazuje da sa svim ovim što ima, a što nije nešto što je pretplaćeno, što nije nešto što je zahtevalo ne znam kakve ni finansijske izdatke posebne. Veoma skromno. Tako je, da bude ovde gde jeste i mislim da je to stvarno, stvarno veliki uspeh, pogotovo što pokušavamo da se prisetimo kada je Radnički bio na ovakvom mestu, kada je imao titulu tog jesenjeg prvaka, koja ne znači ništa, ali znači mnogo. Boga mi, ima tome dosta godina, neki od ovih igrača koji su danas bili na terenu čak se tada nisu ni rodili, tako da sve to pokazuje da je to stvarno jedna ozbiljna priča. Bili smo u slačionici, to je ona energija vaša koju ste uspostavili, svi igrači kažu upravo to, da je napravljena jedna izuzetna atmosfera u slačionici među svima vama i to je donelo pobedu. To je nešto što sam ja rekao još onog 14. jula kada smo odradili prvi trening i kada sam krenuo sa ovom ekipom da radim, mi smo napravili ekipu. Dokaz tome je to što mi danas nismo imali trećinu onog nekog standardnog sastava, međutim svi oni koji su uskočili, koji su zauzeli mesta, da kažem, onih standardnih igrača, odradili su maksimalno dobro posao i upravo je to snaga Radničkog. Čestitamo titulu. Hvala vam.